Kako se vi osjećate za početak? Ja se osjećam normalno, zahvaljujući jednoj vrhunskoj umetnici, jednom vrhunskom profesionalcu, o tome najbolje može da kaže moj drug Miša, koji sa Anom radio druže mnogo dugo godina. Jedna žena koja se ovo shvata rutinski i ozbiljno, profesionalno i koja nikad ne peva na playback. Ja znam da će nekom ovo zasmeta, ali baš me briga. Ana Bekuta je prvi glas Srbije. Tako se i ponaša. Neskromna za kvalitete koje ima. Ja im samo to stalno sugerišem. Kažite mi, kako se danas ponašala, da li ste se možda svađali, zato što možda bila malo više tenzije u vašem domu? Ne, nije uopšte bilo tenzija, evo tu je bio Siniša Medić, koji vodi taj njen PR, da? Bez pikati problema, ona je mrtva, hladna. Ja sam mrtav, hladan, isto tako. Da diše. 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 Ja ne mogu da verujem, evo, rešao svoj dajem. U životu sam puno toga prošlo, sreba puno ljudi, ali ponašanje Anino pred koncert je fenomenalno. Šta ste joj kupili da onako malo oslobodite te tenzije? Zagreb. Nije bilo, pazi, tenzije nije bilo, ali ti znaš kod nas šta u kući, zašto je u kući mir? Čega? Zato što je dobar vazduh u kući. Samo vazduh? Naravno, znao što hoću ti kaže, nemoj se da je u medije, a ova mala je otro, ona će odmah kurir prvi. Znači, Ana Bekuta je svetska zvezda, svaka sasna. Mrko, koliko je jaja popila danas, Ana? Da li misliš da ima više? Da li misliš da ja imam više od dva? Čekaj. Ajde, trpe, peš, kraj. Ne, nemoj. Thank you.